Just feel the beat. Just feel the beat. Dobrodošli, Stana i Hrana. Stano, ove nedelje spremaš nešto orijentalno, nešto posebno. Ovo je tvoj današnji recept. Sad ću da vidimo kako ću ga čuti. Današnji sastojci. Pa samo jedna vanka. Šta si, šta si bio psi? Nin, bar, bar. Samo da rasipam. Da! Sada prvo jedna čaša brašna. Apofir. Udamo jedna ipa. Da si ti kada probala neku arapsku hranu? Nisam. Kuhinju, arapsku, nikad? Ne. To ne, baba Stana. Baba Stana to nije. Kako, recimo, one kurmašice, tufahije? Ne. Kvasac. Jedna i po. Ne. Ne. Jedna i po kvasac. Odlično. E bre, decu. Sad ide kvasac. Jedna kašičica soli. Samo to oni ne donose soli. To sve moje. Sram. I soj, zetini se. Šećer smo domjeli, jel se računa? Sad nismo došli do šećera, čekaj. Da. Šta da sam probala? Nisam, to su meni. A tolumbe? O, tolumbe ispremamo. Eto, vidiš, ipak si probala arapske hrane. Počekaj, to li je arapske hrane? O, dakle. Čekaj, su muškarci kad si ti baka stano bila mlada pomagali kuhinju? Mesili, pitu? E, kad sam ja bila mlada, nisu pomagali, ja ne znam da su mi pomagali. Nisu? Ne. Kukuruzno brašno. Ali ne piše koliko treba da stavim. Otprilike. Otprilike. Kako li će? Inun. Barbari. Ninun barbari. A šta mu je to? Lebac. Lebac? Da, treba da umesu lebac. O, pa ovo će bude meko. Kako mene, kako će bude. Čine da kupujete brašno pravi. Če da ispane kako ploja. Ti ga mora u mesu mnogo sada, crsno. Ko pogača? Pa što se onda, što piše onda toliko da se stavi brašno? Jel si ti sad bačica? Sad sam ja mešalja, kakva bačica. Po našoj skim baša.
Čučkate, bre, pro... Čekaj, bre, može da se to zguste. Pa kako ću da ga mesim? A čekaj, ide još nešto? Pa sad ćemo, evo i... Ovaj, kako se zove? Čekaj. Mislim, to ide za ukras možda, a? Pogledaj sliku, pa kastan. To se soli, jel da? A ovo mi sam stavila. Susan. Au, Susan. Uj, kako ste mi recept našli, bre. Sad mešamo da zamesimo i će ga sad izmesimo. Deco, lepo to sve središ i mesiš, umutiš lepo, umutiš, umutiš i sipeš u tamče da se peče. A što nismo uključili reče? Pežem se ovako da ga sipem. Kako... Ne mora da ga mesiš? Lele, pa to još treba brašno. Još, ja kažem još. Još, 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 još. A, dečko, onda... Pa čekaj, u selu mešanja meša samo ili mesi? Pa zavisi kako treba da se, ako se mesi pogača, mesi se naravno čvrsta, pa se izmesi, izmesi, izmesi. Lepo pa se stavi da se razvuče se. Kako da vidimo? Ka, sad će, sad kad ga ja sipem na sto. Arapski... Čekam, kako ga pročitam, bambus, bambus, bambari, bambari, hleba, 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 hleba. Koliko ga jade, teče ga bati. Sad ćemo da ga izmesimo. Ne sikirajte se, sad će bude pogačka hleba, kako ga kažete. Sad mesim pogaču. I kako znamo kad je gotovo? A sad će da, kad bude čvrsta, da se dobro izmesi, da se ne hvata za ruku. E, onda je gotovo. Svako testo koje se ne hvata za ruku kad ga izmesiš, to je gotovo. Pa treba da ostoji možda? Pa čim ima kvasac, mora da ostoji malo. Kako to? Pa da narastik. Da? Staru ženu će mi. Dušana, koliko treba da stoji da bi naraslo? Pa ne znam. Jel piše? Pročitaj pa ne... naslov pa pročitaj dole koliko. Aha, da, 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 evo, ovo nismo čitali. Testo je čvrsto, sad će da ga stavimo da se malo odmori, da naraste. I dok testo raste, domaćica šta radi? Pošta odmara se. Pokrijemo malo da se odmori testo. Thank you.
drage domaćice, danas spremamo mini barbarini. Barbarini. Pogledajte šta je, vidi ga. Lepčić moj pa. Sad da mu spremimo glazuru. Šta ide u glazuru? U glazuru ide kašičica. Kašičica soda bikarbona. 2 do 3 kašičice vode i 1 do 2 do 3 kašičice brašna. Solimo čurukot, solimo susan i glazuru. Smo postavili sad da se peče. Nini barbariri. Barbariri. Domaćice. Sad smo ispekli nun barbari i mora da izvadimo iz rerne. Ajde barbari. E, tako. Sada da isečemo, da probamo. Vidimo kakav je Nini barbarin. Sad ćemo da probamo. Odlično je. Lepče, super. Deco, prste ima da poručkate ga. Ovo je bila Stana i hrana. Vidimo se sledeće nedelje. Ćao, ćao!